nastavi 90. Termina 99. No, provjerava da li pa da mu koriste na nalazu. Koriste. Jedno su mi ruke plave, ja sam vidim da ona zadi po zadi. Vlada, hvala je ljudi bi rekli. Još da, kada je ja pa makar i tim bio.
Ja sam ti da to prihvati, stari Angor po svom planu i da ne više uopšte. Da ga ne čuje, samo da sve vredi. Ima pionire, ima neko je sve do. I ova drugi svima ima i godina. Odlično, sada imaju sve, jebi ga. Ako imamo rečenko i idaju obilaze, rade sporta i Gledaj, mora biti pomada bataljona, nazad i ovak pomada bataljona mora da nema ima sve rukovodstvi, a ne ići na 5 da se ljudi iskinu. Ja se ću noći iskinu, ovo je taj zamjenik mora se zavati uvijek sve. A ovak neka bude na jednom komandnom mjestu, ovo ostalo na fejsu. Ne treba, ne treba. Malo je što pravi, ali još digla sve što se traži. O tome nema šta. jedne i druge. Da, samo to ne može van komunikacije, do glavica. Ne, neka ide na On neka tere, on nema problema. Samo svi mi javiti neka strojka, sad je treći pasažonu i To bi trebalo javiti. Pa ide i tu Sad je, ako sad treba... samo da se vidi i bili si, on Da šalje svoje treći. Moj roditelj to pjela i sad udri pogledno i stavlja i ima hetnicu i rane liječi. Ima doktor što baravele. Ne bilo je rekao hetnima sad doktor. A? Bilo je 8. augusta kad je gospodina praznik i ostao Velika. veliku svorku. Sad dobiti ovo je znam da je moj. Samo da je ovi Anton. Dobro, ja još stojim. Da je zelena žezva pomidio. Ako ste je znao, može. Nije baš. Ovo će zašto. Mogu ja. To je malo kopsa, da? Meni je sad jasno što sam izbjelja. Meni je sad znamo ko nešto je. Prvo ne kaže se debeli se legalno kopsa. Sve je na 100 kila, ja znam kad ne želim. Ajde, možda daje. Potrebno bi ko neka, da neka se ureći drogo. Ko neka probiruša. Ko se pita to,